životu je najlepše kad vam se neke stvari dese spontano. E, tako se i meni sada desila, a desit će se i vama. Pričam o mom gostu koji nije bio planiran, ali je bio suđen za danas i toliko mi je drago što imam priliku da ga ugustim posle toliko ili onoliko vremena. Postidit ću se. Dobar dan, Nemanja. Dobar dan i drago mi je da sam te video posle toliko godina. Da. I da sam ovdje sa tobom danas. Koliko godina ste? Ti si najlepša, ajde sad da kažemo, žena, najlepša voditeljica koja postoji na našem prostoru. Jao, Nemanja, hvala. Prirodno, lepa, prava dama i meni je drago da te poznajem. Hvala ti, Nemanja, na ovom divnom komplimentu. Sad si me zatekao, nisam očekivala stvarno. Pa dobro, mislim, ti znaš kako ja mišljenje o tebi imam i od ranije, tako da to je sve istina. To je, drago mi je te vidim. Od srca ti hvala, meni još draže. Hvala i tebi na ovoj spontanoj emisiji. Pa da, baš upravo tako i spontana. Reci mi, reci našim gledalacima, mi smo malo i pričali pre nego što smo se uključili u studiju. Kako si, prvenstveno, zdravstveno? Dobro. Hvala Bogu, dobro. Porodica, deca? Svi smo dobro, malo nas je, imali smo malo koronu, malo nismo, malo jesmo, tako da sada je sve kako treba i nadam se da je to to. Da nas više neće dodirivati. Nadamo se. Reci mi, dece, su isto koronu prošli? Preležali su, da. Jesu, pa da kažemo, hvala Bogu, prošli ste. Po dva puta. Dva puta. Da li je moguće? U kom vremenskom periodu ste se dva puta zarazili? Pa ja sam imao pre nekih 6-7 meseci. Tad je bilo onako malo, vakcinisan sam, primio sam dve ruske vakcine i posle toga sam se razboleo. A onda sam prošlo 5 meseci pa sam dobio ponovo, ali nešto jako u blažoj varijanti. Pa ne znam, mislim da je to ono, da svako mora da prođe. Daj Bože da nikog ne zakače, ali mislim da je svuda tu negde oko nas, da svako to mora da prođe. Nažalost. Nažalost, ali eto, želimo svima, i ko nije prošao, da prođe sa što blažim simptomima. I nažalost je mnogo, u mom okruženju dosta je mojih prijatelja i prijatelji mojih prijatelja. Nažalost, mladi ljudi nisu više sa nama, tako da ne znam šta je ostalo. Ne znam, eto, samo što pre da prođe. Ne znam šta je, ali da je dobro, nije dobro. Nije dobro, ali bar da se završi što pre i da nastavimo sa nekim normalnim životom. Kako je došlo, tako i dođe. Jeste. Ti si meni došao, pa negde sad imaš i razlog za gostovanje. U pitanju nova pesma, ali ja nekako nikad ne znam od čega da krenem pre sa tobom. Da li u muzici, da li pecanje, da li hrana? Muzika. A muzika, kulinarstvo i ribolov je hobi, a muzika je na prvom mestu. Znaš šta? Idemo ono od čega živimo. Kad kažemo od čega živimo, da, to je tvoj negde primaran posao od koga i živiš. Pa mislim, da. U stanju ovom korone, si ti radio ili... Pa jako malo, jako malo. Prve godine baš malo, a sad ove godine je počelo da se dešava nešto i ne mogu da se žalim, naravno može to mnogo bolje, ali gledamo da to sve prođe što pre, da se svi vratimo u neko. Mislim da će dosta i posljedica ostaviti ova korona i na psihu ljudi i na generalno, pa da, i generalno na, ne samo na Srbiju, Beograd, Niš, ne znam ja, nego na ceo svet. Tako da, eto, možda je to moralo da se desi tako. Možda smo rođeni u tom nekom vremenu gde je to bilo neminovno. Da, ali tebe to nije sprečilo da ti snimaš nove pesme i da snimaš spotove. Pa mora se biti prisutan. Uskoro mi izlazi svakog časa, izlazi nova pesma, Rane moje, novi spot. Tako da, eto, zbog toga sam danas i ovde sa vama, između ostalog. Između ostalog. Znaš šta, možda sad će onako zvučati malo grubo, i ne znam kako će me ko shvatiti, ali imam neki utisak da te više vidimo na nekim drugim televizijama nego na našoj. Pa ima mene svuda, mislim, ja i dosta mi se puta dešava da me vide ljudi i kaže, pa što se ne pojavljaš? Ja se stvarno pojavljam, sad možda te emisije nisu baš dovoljno gledane, ali neke i jesu puno gledane, kao recimo ova tvoja je puno gledana na YouTube kanalima, tako? Tako je. Eto, i ja sam zato ovde kod tebe danas. Ali kad god imam nešto novo, onda se ja pojavim. Šta ću ja ako sve nešto staro i mislim, nemam potrebe da nekom zauzimam vreme i prostor. Pa vidi, pre svega. Sad kad imam nešto da kažem, da najavim nešto novo, onda je to u redu. Znaš šta, ti si od one ekipe, da kažem, prve negde ekipe Zvezda Granda i narod je vas jako željan, to sam primetila. Bili su mi u gostima Milan Mitrović i Oca Stefanović i stvarno su reakcije publike fenomenalne. Svi se pitaju gde ste, a gde si ti? Tu smo, mi smo sve vreme tu.
Da, ali evo, spontano dolazi. Da, da, znate kako, mnogo je, mislim, treba imati sreće u ovom poslu, mi smo imali sreće te 2004. 5. godine, od toliko puno kandidata, ali preko noći smo postali popularni. I to je trajalo par godina i onda ta popularnost, pojavljaju se nova lica, novi pevači, mladi, lepi i tako dalje. Treba opstati i treba plivati sve vreme. Koliko ja znam, na šestoro iz prve grupe svi dobro radimo, da kažem, plivamo i prisutni smo. To je za mene uspeh. Da trajemo, eto, već 18 godina. I ako Bog da za dve godine da napravimo neku ponovo zajedničku turneju. Je li imate tu plan? Pa, mislim, mi to između nas pojedinci pričamo da bi voleli da tako nešto se ostvari. Tako da, mislim, da je to pun pogodak. To je, znači, proslava punoletstva, 18 godina. Pa, 18 godina je sada, ali 20 godina sa vama, jubilarno, da krenemo kao što smo i na samom početku. Od Amerike do Australije, Evropa, Skandinavija, Jugoslavija, bivša, Balkan, sve. Ja mislim da bi vi razvalili, moram tako da se izrazim. Pa ja mislim da je to lepo, jer ja sam skoro nešto stavio na društvenim mrežama i onda je bilo mnogo komentara. Recimo komentar, ja sam na vašem nastupu 2005. godine upoznala svog supruga, imamo troje dece, najsrećniji brak i tako dalje u Beču, u diskoteci Nachtwerk. Sljedeća poruka, u Sidniju sam upoznala svoju srodnu dušu i dan danas živimo zajedno. Pa sam ja ovo, pa ja on. To su sve neke lepe stvari, to su tada bila deca koja su sada naših godina, znači između 30 i 40, tako je, i mlađih. Recimo, skoro sam pevao u nekim gradovima, klubovima gde izlaze stvarno mladi ljudi i dalje se peva pesma Najbolja drugarica, Bebo moja. To su tad pesme bile onako za dečicu, ali se i dalje slušaju. Tako da to je to, vidite u stvari da ste na pravom putu i da niste pogrešili. E, sada, to 20 godina sa vama je izazov i ja bih volao da neko pametan preuzme to u svoje ruke i da krenemo. Dobro, šta vam je tu potrebno? Kad kažeš neko pametan. Ko je tu potreban i šta je se potrebno? Pa naše je da pevamo. Mi ne možemo da se bavimo poslom, organizacije, tako je, ali ja se nadam da neko to gleda i sluša i da će prihvatiti. Pa prenećemo. Samo lud ne bi prihvatio. Da. Evo ja ću biti glavni organizator. Kao Čvarkov, ja ću biti glavni organizator. Može mi sami, ali to je teži put. Dobro, teško je. Kad kažeš teži put, stalno pričamo i o tome, narod ima nekakvu lažnu sliku i predstavu vama kako vama sve je lako. Vi odete, otpevate i sad to je možda kao i pase priča, ali mnogo ima nekih stvari teških. Pa ima, ma nije to, mislim, svaki posao ima neku svoju težinu i onom rudaru u rudniku je jako teško. Teško je svima. Posao pevača, dobro i pevačice, mislim da je pevačica malo teže nego nama, zato što ste vi lepši, slabiji pol. A naporno je to putovati, pevati kad ti se plače i kad nisi dobro i kad moraš, ta publika to ne sme da osjeti, pa treba da odeš da ih uveseljavaš i to je sve jako, psihički je to veliko opterećenje. Voziti do nekog mesta 5-6 sati, onda pevati 2-3 sata pa se opet vraćati nazad, sve to godinama to ide, vidi se po ovoj beloj glavi. Beloj glavi i o tome ću malo kasnije, a sad si rekao jednu rečenicu koja meni onako dodirnula, pevaš i kad ti se plače. Pa i to se dešava. Ti kad pevaš, meni se plače zato što izlazi emocija, nenormalna. A dobro, ja sam nešto, ja volim da pevam te tužne pesme, sporije balade i te neke ovako tužne. Ja se veselim uz tužnu pesmu, a mislim da je sada ljudima dosta toga. Da ljudi žele nešto veselo, da dosta i plače. Pa mislim da da, pogotovo sada posle ove korone i to. Ali nekako ja ne vidim sebe u tim nekim pesmama da ja igram, skačem i to. Nekako sam zadržao tu neku bohemsku notu. I kad kažeš bohemsku notu, prvi koji mi padne logično pamet jeste upravo Toma Zdravković i svi negde vezuju tvoj glas da je vrlo sličan. Pa sličan, da. Daleko sam ja od toga, ali podsjeća. Podsjeća dosta. I onda da se vratim sad i na film Toma. Pa to je ta mentalitet. Pa to je to, da. Da se vratim na film Toma. Da li si gledao? Jesam. Jesi plakao tu? Ne. Pa nije me dodirnulo uopšte, zato što mislim da Toma uopšte nije predstavljen kako treba. To je samo napravljeno da bi film bio gledljiv. A ja sam neko ko mnogo toga zna o njemu. E, pa hajde da čujemo malo drugu stranu. Pa bolje da ne slušamo to. Jel da? Da. Ali znam stvarno, meni recimo za moj 18. rođendan
glavni poklon bio antologija i biografija Tome Zdrakovića, knjiga. I onda sam ja jedva čekao da odu gosti da ja pročitam tu knjigu na miru i nisam zaspao dok je nisam pročitao, te iste noći. Znači, ja baš puno toga znam o njemu i kada sam boravio po Americi, družio sam se sa nekim njegovim prijateljima i u Kanadi i onda sam onako ispitivao ih o njemu. Bukvalno, a živeo sam pored njegovog groba, pored centralnog groblja na Medaku. I baš dosta toga znam, film je urađen onako ni 20%, po mom nekom mišljenju. Da, to je tvoje lično mišljenje. A mnoge starije kolege sa kojima sam se ja ovako čuo i pričali o tome, slažu se sa mnom, tako da... Ali neće svi to da kažu što si ti sad rekao. To nema potrebe, mislim, film je fenomenalan. Da, pa to su oni htjeli da izazovu nešto drugog čoveka. Ne znajući njegovo, kakav stvar je on bio, i sve to ublaženo, ali on je bio jedan jedini i to mislim da... Jer čovjek je pevao svoj život. On je svaku pesmu koju je napisao doživeo. Toga danas nema. Retko. Znači, on je živeo svoju muziku. I on je živeo za muziku. A kaže mi... Sve te njegove ljubavi, on vidi neku ženu ili devojku, on se zaljubi i napiše pesmu. Neke nije ni poznavao, a pisao im je pesma. I zato danas, kad slušaš njegove pesme i kad zatvoriš oči, ti imaš film, sliku, a sad kad zatvoriš oči, kad čuješ neku novu pesmu, nemaš to. Nema to. Retko. Šta misliš, da li je to sad do vremena, ljudi traže nešto drugo, ili je do ljudi koji ne znaju da napišu? Pa nije da ne znaju, nego došlo to neko novo vreme gde se sluša neka druga muzika koja uopšte nije loša, ali to je jednostavno takav period i to je to. Možda će sad i ovo pitanje što ti budem postavila zvučati malo, kako bih rekla, i nelogično, ali s druge strane logično, mlad si godinama, nemaš puno godina, ali jako dugo si na estradi i jako dugo pevaš. Da li si ti otpevao pesmu svog života u smislu život u nekoj tvojoj pesmi, nebitno ljubavni ili porodični ili kako god, i tek ta pesma treba da dođe? Pa ja imam neke moje dve, recimo ta neka moja prva ljubav kada sam bio mlad, sa nekih 18-19 godina, pa je tako nastala pesma Bebo moja, onda imam A ti srce, sad ne izdaj me, kada sam imao nekih zdravstvenih problema. To su neke pesmice koje su onako, ali ja mislim da taj moj prvi album 2005. godine, Da se napijem onako muški, i moja lična karta koja se i dan danas sluša pesmu izuzetno, Drugarica i Bebo moja, i danas žive pesma. Tako da to je to, a kad mi odemo, otputujemo, onda se neke pesme vraćaju. Kao što se vraćaju i sad, tako neki, nažalost, i pesme i priča se o tim pevačima. A dok su oni tu sa nama, onda se ne obraća toliko pažnje o njima. Pa inače, život jeste tako, ne obraćamo mnogo pažnje na neke stvari, nego tek. Da, tek na kraju kad... Dobro, možda gledamo tamo negde. I radujemo se. Sve nas kraj čeka. Pa da. Pa ali bar samo sa 100, što se kaže, sa 100 godina. Znači, čekamo tvoju novu pesmu, novi spot. Gde nastupaš? Da možemo da kažemo ako imaš već nešto dogovoreno? Mislim, dosta je tu otkazanih nastupa. Celo leto je popunjeno. Jul, avgust, septembar. Ima tu nekih svirkica, nekih svadbica lepih. Nastupam, radim dosta privatno. Tako da, ja sam zadovoljan. Ja sam uvijek zadovoljan. Uvijek to može bolje. Sve zavisi i od samog sebe koliko ja želim da se potrudim. Ali moramo da radimo, moramo da stvaramo nove pesme, da pevamo i to je to. A da fatamo ribu? I da budemo živi i zdravi, to je najvažnije. I u glavi da ostanemo normalni. Tako je. Otišao sam da fatam ribu. Da, jesi otišao da fataš? Pa idem često, to je moj stvarno izvorni ventil. Gde najčešće pecaš? Pa nema pravila. Dunav, Sava, Tisa, Tamiš. Zašto sam gledala onu emisiju pre neki dan, ja mnogo volim, to me opušta, Lovi ribolov. To je moj stric. Ja pojma nisam imala Donji Milanovac tamo, pa Đerda. Milan Panić, Donji Milanovac, moj stric je snimao tu emisiju. Predivna emisija. Da, snimio sam i ja par emisija o ribolovu sa njim. A ove godine i prošle sam bio u Donjem Milanovcu, pecao sam, u stvari prvo, pretprošle godine sam pevao, zove se turnir Miše Gvozdenog, takmičenju pecanju smuđa na Dunavu, a ove godine sam nisam pevao, nego sam išao sa takmičem. I? Pa nema to veze, tu bilo puno, 150 ribolovaca je bilo.
uhvatilo samo tri ribe. Jer su pa bilo loše vreme i sve to zavise. Ribolov nije samo uhvatiti ribu, nego važno je druženje. Da. Tako da ja imam stvarno dobru ekipu što se toga tiče i često sam na ovdje. A to je ljubav, shvatila sam baš u toj emisiji ljubav koja treba da se doživi i stvarno treba da voliš. Jeste, ali to moraš da voliš. Ako ne voliš, ako te neko, ono, to ne može. Kako, pecaš na bučku, jel se tako kaže? Pecam i na bučku. I na bučku, da. E, to sam gledala pre neki dan, baš je super, super mi izgleda. Pa to je jedan starija vrsta ribolova. Da, i ljudi baš danima, noćima sede u čamcima i hrane ribu, ne bi li baš zanimljivo, ali znaš šta? A tom bučkom ti zazivaš soma da on, a na prstu držiš najlon, mamac i onda pomeraš i ovamo. I koliko je teško kad se zakače riba, ako je veće gabarita, koliko je teško da izvučeš? Pa nije teško, mislim, sam svakog ribolovca je da uhvati što veću ribu. Da. Pa ne mora ni da izvučeš, da vidi bar. Da vidi. Da, to je baš divno. Znaš šta, mnogo mi je drago što smo se ovako sreli. I meni. Sljedeći put, nadam se, Bože zdravlja, što se kaže, namjerno ćemo dogovoriti tvoje gostovanje sa novom pesmom. Bože zdravlja, da smo živi i zdravlji. Tebe očekuje sastanak sad gore kod direktora. Veliki pozdrav za našeg direktora koji je gore u kancelariji i pozdrav i puno tvoju porodicu. Također i ti tvoju i hvala ti još jednom na... Hvala tebi. ...ovom divnom danu. Hvala tebi, učinioci meni i mojim gledocima. Hvala. Slušamo Nemanjinu numeru i nakon toga vraćamo se u studio, a možda i samo sa režijom da vidim. Režija, jel idemo posle pesme na stand-up ili... Posle Nemanjine pesme ostanite pred malih ekrana i uživajte uz Olmana.